Kada je pre 30 godina napravila svoj prvi rolovani sir koristeći kombinaciju starog bakinog i svog inovativnog recepta, Danica Terzić iz Mokrina nije ni slutila da će se njeni mlečni delikatesi, osim u Srbiji, naći na trpezama širom sveta – Nemačkoj, Švedskoj, Kanadi, Zambiji. Ovu vrednu ženu koja se odlično snalazi i u štali, ali i za traktorskim volanom, ekipa emisije U našem ataru zatiče u njenoj kuhinskoj radionici, u kojoj je do sada napravljeno više tona autentičnih mokrinskih sireva. Kako kaže, njenoj porodici radni dan počinje u svitanje i neretko traje do sumraka. Svi smo uključeni leti, svi smo uključeni u spremanje hrane. Kad se vuče deteljina, kad se donosi slama, što god šta, svi idemo. Ja vozim traktor, idem po deteljinu, tovarim obale, denem, sve radim još. I sve su to neophodne pripreme za ishranu desetak muznih krava o kojima Terzići vode brigu. Njene mezimice su joj zahvalne i dnevno joj daju oko 200 litara kvalitetnog mleka, od kojih nastaju lisnati mlečni delikatesi. Pitali smo ovu Mokrinčanku zlatnih ruku da nam otkrije tajnu po čemu su njeni sirevi tako specifični. Čini ga to što se on kuva i razvlači se kao testo. I to sad pokušavaju i u drugim mestima, ali kaže da je mokrinski, mokrinski. Izjutra kad se pomuzu krave, pomeša se mleko od uveče i jutrašnje i podlije se. Podlije se, znači uspe se sirište i ono se zgruša za pola sata. Tad se malo promeša, pa ostaviš opet jedno 15 minuta, pa opet promešaš. Sir se spusti dole, surutka ode gore. Iscedimo surutku i onda sir ostavimo da odstoji do određenog vremena, ali to ne može da se kaže koliko će to biti. To zavisi od spoljašnje temperature, od temperature koja je bila mleko, od mnogo čega, od mnogo faktora zavisi kad će se sir kuvati. Kad on dostigne svoje vreme za kuvanje, onda se kuva. I kad se skuva, on bude kao testo mekan i tako gladak i onda ga razvlačim po stolu. Nema brašna, ništa se ne dodaje, samo kad se razvuče se posulj i ostavi malo da se prohladi, sečem u trake i rulujem ga. I svaki sir se odvija kao testo, evo. To je poenta tog sira. Danica kaže da joj je učešće na Novosadskom međunarodnom poljoprivrednom sajmu 2002. godine, kada je osvojila veliku zlatnu medalju, bila prekretnica u njenom životu. Kako kaže, nagrade joj imponuju i veliki su joj podstrek, ali je i obavezuju da bude još bolja. Ja nikad ne kažem da je moj sir najbolji, jer uvek od boljeg ima bolje. Tako da... A jeste upoznali već takvu osobu koja je pravila bolje od vas? Nisam. Nisam još upoznala da je neko dobio veće priznanje od mene. 2019. sam dobila da mi je sir etno brand godine. Od tada su se počela nizati priznanja, diplome, plakete, ali su se rađale i nove ukusne ideje. Novosadski sajem. Tamo sam nosila prvo sir običan čist i dobijem veliku zlatnu medalju. I sljedeću godinu, ajde da probam sa šunkom da nosim. Dobijem opet veliku zlatnu, nosila sam i čist, natur, i sa šunkom i dobijem dve zlatne medalje i dobijem posebno priznanje tad. I sad to odmah se pročulo, televizije, zovu iz radio Kikinde, a ja tad sam baš pravila ove štrudle sa makom, sa višnjama i oni me zovu, pitu šta će biti za sljedeću godinu. I ja onako lupim, pa bit će s višnjama. I to je onda počelo telefon da zvoni, jel ima sir s višnjama, kad će biti sir s višnjama. I boga mi, godinu dana sam ja, ne svaki dan, ali tako kad mi padne na pamet, ajde da probam da namestim s višnjama. Probam, nije dobro tako, aj sljedeći put ću drugačije, dok nisam došla do tog da taj sir bude stvarno sir sa višnjama, da ne curi višnje iz njega,
kao što sam videla da pokazuju, probaju ljudi svašta kad vide šta pravim, pa probaju i oni. Pa onda se pokaže na televizoru, ono sav sir je umazan od višanja, to nije to. Treba ga napraviti da je on sjedinjen, a da ne curi iz njega. Široka proizvođačka paleta uslovljena je različitošću ukusa njenih brojnih mušterija, koje se godinama snabdevaju od ove mokrinčanke redovno. Pored običnog i onog sa domaćom šunkom i višnjama, pravi lisnati sir sa susamom, belim lukom, praškom šunkom, ruskom salatom, ljutom paprikom, orasima, sir torte, sitne sireve, siriće, ružice, vrećice, kiflice. Sve se tu rasproda, šta je znam, dnevne količine nisu tako velike, zavisi kad koliko muzemo krava. Sad momentalno muzemo 5 i ima tu 12-13 kg sira. A mokrinski sir može da se pravi samo od kravljeg mlijeka ili bi mogao i od Može da se pravi i mešano kravlje i ovčije, a čisto ovčije ne bude tako lepo. Neće tako lepo da se rastigli. Ova umešna domaćica dnevno napravi 20 kg lisnatog sira. Mogla bi, kaže, i 50, ali bi joj dobrodošla i mala ispomoć. Znaju i čerka i sna i kada rade, ali ne znam koliko će i to privući. Treba tu biti uporan, treba mnogo odricanja. Sir je kao malo dete. Da moraš da si tu, da ga vidiš, da ga oslušneš. Tako da ne može to da kažem sad, namestila sam ga, podlijela, pa sad kuvaću ga u podne da ga skuvam, pa gotova sam, idem dalje. Ne može, kad je on za kuvanje, tad moraš da si tu. Ne možeš kad ti hoćeš da ga skuvaš. On je robija. Ne možeš ti da, i kad hoću negdje da idem, on mi stoji za vrat. Ali joj ta činjenica, kako dodaje uz osmeh, nije teg oko vrata, već ogromna ljubav. A brend mokrinskog sira negovaće sve dok bude vitalna. Postavila je sebi i nove ciljeve, stalno joj se roje nove ideje u glavi. Turijci koji su Guinnessovci u pravljanju kobasice na meter su joj velika inspiracija, te će se i sama oprobati u pravljanju sireva na meter. A takmičarski duh održava zahvaljujući svom suprugu Savi, koji je svetski prvak u tucanju bojenim uskršnjim jajima i, kako samouvereno dodaje, on je teško može nadmašiti sa broje medalja koje krase zid u njihovom dnevnom boravku, a potrudit će se da ih bude još u godinama koje slede. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.